42. sednicu Odbora za spoljne poslove. Obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvala u roku kraćem od predviđenog zbog pristiglih inicijativa. Konstatujem da je u sali prisutno 9 narodnih poslanika, članova Odbora za spoljne poslove, te imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv 42. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu sa jednom inicijativom, a to je poziv za prisustvovanje obeležavanju 3 veka hrama Svete Petke u Sjeničku kod Karlovca u Hrvatskoj 27. oktobra. Da li još ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Nema prijavljenih, te stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Za je glasalo 9 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. Takođe, dobili ste zapisnik sa 41. sednice Odbora za spoljne poslove, te ukoliko nema primedbi na zapisnik, molim da se izjasnimo o njemu. Za je glasalo 9 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 41. sednice Odbora za spoljne poslove. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda, to je poziv za učešće na drugom forumu mladih političara 16 zemalja centralno-istočne Evrope i Kine od 27. do 31. oktobra ove godine u Pekingu. Poziv je upućen potpredsedniku Narodne skupštine Veroljubu Arsiću da učestvuje na forumu. Sve troškove snosi organizator. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju, te molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Sledeći je poziv za prisustvovanje obeležavanju 3 veka hrama Svete Petke u Sjeničku kod Karlovca u Hrvatskoj 27. oktobra. Poziv je upućen zameniku predsednika Odbora za dijasporu i Srbe u regionu Miodragu Linti. Put bi se realizovao 27. oktobra. Troškove bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ovu inicijativu. Sledeća tačka je tačka razno. Da li se neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Evo, mogu samo da iskoristim da vas obavestim da ćemo sledeće nedelje, verovatno u sredu, imati sednicu Odbora za spoljne poslove. Već su nam stigle teze ambasadora Crnogorčevića, očekujemo još jednog ambasadora, te po nekom planu koji imamo je da sednica odbora bude održana sledeće srede sa 2 ambasadora. Nemam informaciju da neće Skupština da radi sledeće nedelje, ali svakako moramo da održimo sednicu odbora, zato što ambasador Crnogorčević bi već morao da ide da obavlja svoju dužnost u Nemačku, a ne može pre nego što dođe na sednicu odbora, tako da u svakom slučaju mi ćemo morati da održimo sledeće sednice odbor za spoljne poslove. Da li se još neko javlja po tački razno za reč? Ne. Zaključujem 42. sednicu odbora za spoljne poslove. Hvala.